Veoma joj se dopada. Sinoć je vladala veoma pozitivna atmosfera jer za drugarima su stigle stvari za finale. Među stanarima koji su dobili odeću našla se Jelena Pešić i njena haljina izazvale veliku pažnju i oduševljenje od strane ostalih. Jelena je dobila svetlucavu haljinu koju je odmah odlučila da isproba u garderoberu. Kada je videla da blista u njoj, Jelena je počela da se zahvaljuje, a osmih je sve vreme bio prisutan na njenom licu. Marko Miljković će zasigurno pasti vilica.